Sine? Šta sad ova hoće? Šta je? Šta je, mama? Joj, kad mi ovako zove, onda se ne javlja, moram prekidati igricu i sve. Joj, Bože. Reci, mama, šta trebaš? Ajde tamo u kuhinju, imaš knjigu na stolu, donesi mi je vamo. Dobro. Joj, kakva sad knjiga? Nema ovdje ništa, brete. Mama, tamo nema nikakve knjige. Ne mogu naći. Ma mora biti, ja sam je tamo ostalo na stolu. Hajde pogledaj još jednom. Bolje malo gledaj, nisi smotan. Hajde, dobro. Vidiš da nema? Nema, mama! A nema, mama, nisam našao. Hajde ti pogledaj, brete dragi, ne znam ja to naći. Aj, Bože dragi, šta ja držim u kući? Pa ti nisi za štale koliko si glup. Ja hodem tamo i nađem knjigu. Ja ću te satrati. Upiću Boga u tebe, jel ti jasno? I sine, šta je ovo? Ovo nije knjiga, ja. Ne znam, ali nije bila tu mama kad sam ja gledao. Sad se ono tu stvorilo. Hajde dođi vamo. Neće te mama ništa, hajde vamo. Nemoj mama, molim te, nemoj mama. Joj, bolje da sam ormar rodila nego tebe tako glupog.